Treća je godina od izgradnje mosta na reci Raslovi, koju je inicirao Desimir Petrović uz podršku još nekoliko meštana Bosute. Sredstva su obezbeđena preko Kancelarije za javna ulaganja i time su rešeni brojni problemi ovog dela sela Bosuta. Ipak, takozvani Desimirov most već zahteva sanaciju kako se ne bi srušio. Most je urađen kako treba i most svaka čast tiče mosta, ali su međutim ostavili aljka ovo iza njihovo rada, nisu dovršili to kako treba, kako su obećali. Prvo su me natrali da sve ispod mosta povodi se panjevi i seče drveće. Sve smo to uradili, ali čim je to prošlo ovaj zid, ono je voda odrela i ode niz njima. Ako se, ja sam tražio od njih da to ovaj srede, međutim, hoćemo, nećemo i tako to ostalo. Videli ste sami sad kako to izgleda. Šta bi tačno trebalo da se uradi? Šta bi trebalo ako će onako drugarski da mi ovo što mi je voda već pokopala da mi to naspu, da srede. Ja drugo ne tražim ništa od njih. I da produže ovaj zid dole koliko su obećali bili. Vi ste razgovarali sa nadležnima u opštini, dakle o tome. Više put. A nadležni u opštini ko je projekat napravio da se ovako uradi, neka oni poprave to kako treba. I gotovo, nema ništa, ja nemam protiv. Koliko je novca uloženo ovde? 39 miliona i 870 hiljada. I neki dinar još, ne znam, tačno imam gore predračun, imam sve. Taj novac je opredelila Kancelarija za javno ulaganje. Jeste, tako je. Kad sam otišao kod Ljuaj Vučića, osmi dan sam dobio odgovor da će moći da se radi. I tako je i bilo. Jeste li vi zadovoljni kako je urađeno? Jesam, zadovoljni sam sa mostom i sa ovim, samo što su oni profušerili ovo, da treba da poprave, mi tražimo da to poprave. Opština Ranljivac je dužna, ona je bila nadzorni organ za ovo i ono ko je primio, pitan ko je primio, niko ne zna ko je primio most. Jer nije urađen po projektu. Skraćeno je 20 metara od ozdo. Zato što niko nije imao pravo. I pitan ko je primio, ne znamo, kaže. Znači da nije nikoga ni primio da za upotrebu taj most. A zbog čega je ovaj most važan za vas? Ako nije važan, imamo gore 11 kuća, ima najveće groblje. Imaju ljudi posede koji dolaze i sad dolaze kupuju gore kuće. Ima da su ljudi kupili gore neku šumu, 15 hektara, seljavaju se puta, nemaju. Jer dolaze ljudi, ostavljaju novac ovde, plaćaju poreze, doprinose, prenose, sve se to, ali nikoga ne zanima više ovo je katastrofa sa. Dakle, da još jednom apelujemo, potrebno je da se ovaj problem hitno sanira. Tako je. Znači da se sanira što pre, da ne dođe do većih problema, onda će više to koštati. Kaže, bolje sprečiti nego lečiti. Urušavanje mosta nije jedini problem koji zahteva sanaciju u ovom delu Bosute. Kako ukazuje Desimir Petrović, put koji od mosta vodi do njegove kuće i još nekoliko domaćinstava potrebno je nasuti i proširiti. Našem sagovorniku je širi put neophodan kako bi mogao sa mehanizacijom da stigne do njiva koje obrađuje. Nadležni nemaju sluha za nas ovde, jer oni su nas proglasili da smo mi selo naše najgore. Što ja to ne bih rekao, jer ljudi ovde se slanjali, više nećemo se slanjati nikome, mi hoćemo se proširiti put kako piše u presudi. Nisu ti ljudi bili ludi, ranije 29. godine kad su išli sa volovima u jarmu, mogu da prođu gde hoćeš, a sad ne može, ide sva mehanizacija. Sinoć će čovjek prošao s kombajn, sve zakačivo, kršio granje, kad se nemoj više da se me ne zoveš. Pa šta da radim, kad imam tu 10 hektara zemlje, posjedujem u krugu, kako ću ja da živim dalje? I moji mlađi da nastave da žive. Ako nema puta, a osnovno i dužni su da naprave put po zakonu. Ali oni, ovo birokratija, vrše diskriminaciju. Mi nismo tražili asfalt, tražili da se proširi put kako piše u presudi. I kraj priče, znači parcela 1296 da se proširi metar i po kako tamo postoji sve. I tu bi bilo rešenje bi bilo za sve. Ovaj put ide dalje za gore za Komnović, ide tamo centru sela i tu ljudi prolaze s kombajima kad idu da radije drugima, ne samo meni. A šta je to što koči to proširenje puta? Šta je problem? Pa problem je što neće opština to da uradi. Može da uradi za asoprijaciju i da se kaže da se plati čoveku. A to mora opština da uradi, ja sam pisao njima svima, ja sve papire imam, da oni izvrši, komisija da proceni, da se zna se koliko se kvadrat, kako ga već računaju, metar, kvadrat i kako, ne znam, to oni znaju, imaju za to načina. Znači, samo dobra volja, ništa drugo nije potrebno. Oni plaćaju po Vojvodini neku plodnu zemlju 70 dinara kvadratni metar. Ovo, neka plate i ovo 70, nije to, jer to ne može, to izađe više od 2 ara zemlje.
Da kako se vi snalazite s obzirom na trenutno stanje i sadašnju širinu? Evo kako gaziš i ideš, kad se vrati, ja moram da begam opet dol da ne bi zakačio gor. Koliko je to rizično? Pa sami vidite da je rizično i da je čovjeka nervira to više nego i što je rizično. Mi smo to navikli, to da dođe neko iz Banata mi kazao džaba ti kuća i sve da mi daš ovo džabe, ja bi kazao doviđenja. Mi smo se uverili kako je stići do ovde, sada je letnji period, kako je tokom zime. Nečiste, čekaj dok sve završe pa onda dođe ovaj kraj da čiste. Hajde dobro i to, ja ima ako ništa, ja vam zakačim vozu da ja očistim za sve ljude ovde, da, i to nisam nikad gledao, samo da možem, zato imam 4x4, ja ne mogu da dođem, i Rakovicu tu plaka, ja bez toga ne mogu da živim ovde. Ovde ima i ljudi koji su došli iz drugih krajeva Srbije, doselili se da žive. Sada, ovo je ovde kuća, desni stanak, smo od Sremna, onoj krivinici, ljudi kupili, pa su kupili vam ono planinu gore, 15 hektara, a nemaju puta ljudi. I šta oni kažu, da li ste sa njima razgovarali? Pa oni hoće da prave te staze, a ljudi kaže nemamo puta, i kad vidiš put, on ide preko njiva, nije kud je takav put, kao što je ovo recimo. Pitaj Boga, tu je, u tom katastru je nešto zamršeno, sačuvaj Bože, i sad što god ideš, ti sve to mora da platiš. Ako je neko pogrešio, ili svesno, ili nesvesno, narod sve mora da plati. Da poručimo da se više urazume, da dođu, da se prizovu pameti, da odrade, jer ovo, da se ne bi ganjali po sudovima, a ja im neću oprostiti. Ja sam, svi su parlament, papiri na mojoj strani. Vi ste bili uporni da se izgradi most, ostaćete uporni i u ovome? I u ovome, sve, ja neću posustati, samo ako me smrt pretekne.